Osnovna škola Vojvoda Prijezd u Stalaću sagrađena je 1977. godine i od tada ništa nije ulagano. Projekat za kompletnu rekonstrukciju škole je završen, najavio ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević i istakao da sve škole u Srbiji treba da imaju iste uslove za rad i učenje. Velika sredstva se ulažu iz godine u godinu, tako da svaka škola i u Stalaću i bilo kom delu Srbije mora da ima istovetne uslove za učenje i rad, a ja od rukovodstva škole i pedagoškog tima očekujem da podignu nivo svog pedagoškog rada. Ova ustanova ima i tekako toga još dosta da uradi na tom polju i to zna i načelnik školske uprave, zna i direktorka, tako da ja nisam došao da ih samo hvalim, nego da ih vidim kako neke stvari mogu i moraju bolje da urade. Mislim da imaju svi dobrog uslova, obuke su sveobuhvatne, znači sredstva imamo, reformski ciklus je već u zamahu, u manjim sredinama ja nekad vidim čak bolji rad nego u centru Beograda ili Novog Sada. Na srednjoj i osnovnoj školi u Varvarinu nadograđen je sprat sredstvima Ministarstva prosvete u iznosu od oko 54 miliona dinara. Time je dobijen prostor oko 1000 metara kvadratnih, čime je rešen dugogodišnji prostorni problem. Ova škola ima visoku ocenu, istakao je ministar Šarčević. Pa evo, porediće sa Stalaćem, ovako će izgledati Stalać kad do godine bude rekonstruisan. Vidi se da je škola sređena, zaista ceo sprat je kao onako zaista pokazna vežba kako treba da izgleda školski prostor uden i tu u pitanju sada još i namešte koje je poručen i oprema da to se kompletira. Ono drugo što je važno, i srednja škola i osnovna škola rade dosta kvalitetno i imaju dosta i visoku eksternu ocenu u pregledu, ali vidim da se prati sve ono što je tehnološki bitno za nove procese u nastavi, digitalizaciju, znači vidim da su dosta dobro opremljeni, međutim postoji još neki zahteva škola za ograđivanje školskog dvorišta i možda sređivanjem nekih terena, tako da u dogledno vreme imamo manje obaveza nego u nekim drugim sredinama. Ono što je meni jako, jako bitno, a to je da u ovakvim, recimo, mestima srednja škola mora da prati neke uslove za zaposlenje. Ovde nema velikih fabrika, nema velikih preduzeća i onda moraju se programi prilagođavati godišnje raznim i mogućnostima koje mladi ljudi mogu da imaju. Ministar Šarčević naveo je da je u toku izrada strategije obrazovanja i nauke do 2030. godine i da je po prvi put dobijena stalna budžetska linija od 840 miliona dinara. Prioritet je obnova informatičkih, a potom i kabineta prirodnih nauka.